Sreni Milovanović, dobro večer. Dobro večer, dobro došlo. Nastavljamo trku, nastavljamo život, ja bih rekao. Od subote do subote imate mnogo posla. Nikad vas nisam pitao, kako izgleda jedna radna nedelja? Kako izgleda? Jedna radna nedelja. Radna nedelja, zanimljivo, jedan impozantan broj treninga. Pre podne, popodne, tri ili četiri teretane. Uz sve to, pripreme za utakmice, ima vremena za kafu i za analize, ali... I za rođendanske torte. Za svašte po nešto, evo i današnji praznik. Iskoristio bih priliku da čestim svim našim damama, pogotovo onim koji se bave i vole sport, ali i svim ostalima bez njih. Ovi nam ulepšavaju život, olakšavaju dan. Ovi pirotski zetovi. Znači, to je već, imat ćete sada jednu. Da. Idemo dalje. Sljedeća utakmica. Sljedeća je Hercegovac, kreće drugi krug play-offa. Mi imamo obavezu, bez obzira na ovo što još uvijek preživljavamo subotnju utakmicu, ali imamo obavezu da odigramo maksimalno, skoncentrisani, odgovorno. Želimo da se revanširamo ekipama od kojih smo izgubili, da završimo sezonu na najbolji mogući način. Imalo je propusta puno prošle subote, ali oni koji su bili na utakmici mogu i koji žele da pogledaju, vidjet će puno poena, negdje oko 200, koliko se ja sećam, tako da je barem njima bilo zanimljivo. Mi što smo se nervirali manje više, to je... Ja sam posvetio dosta pažnje i tome da je došao jedan organizovan klub koji ima sve. Mi imamo tradiciju, od toga se ne živi. Kako kažu Piroćanci, ne maže se na leb. Mora se stvore uslovi da bi se u ovako jakoj konkurenciji bio konkurent. Ja vam postavljam ta pitanja, ali znam da neću dobiti prave odgovore, jer nije to do vas. Play-off ekipe su na nivou KLS-a, svaka sa jednim do dva igrača može da bude konkurentna, možda čak i ovako selektirane, pa čak i mi, ali je poenta u tome da to treba uraditi na vreme. Svedoci smo iz godine u godinu da ove letnje najave, objave koji su glavni favoriti, evo već drugu godinu ovdje konkretno, smo mi u prve tri, četiri ekipe, a prve dve se znaju još u avgustu, tako da probamo da narušimo te neke stvari, ali realno jedna logistika na svim nivoima je nešto što je neophodno. Adekvatan broj igrača, mi smo, kažem još jednom, svojim radom, zalaganjem, uz podršku kompletne uprave, grada, ko stoji iza nas, vas, svi koji nas pratite, došli do toga da budemo konkurentni sa ovim ekipama, da budemo tu jedan bod, dva, vidjet ćemo do kraja kako će završiti, ali ova vaša prva konstatacija je jako bitna, to se radi u maju, junu, priprema za narednu sezonu. To mi, da li ste mi šlagvort? U KLS-u će oteći zna se ko. Prvi i drugi, ili tako? To će biti ova ekipa koja je bila tu prošle subote i Radnički Kragujevac. Ja bih rekao da je sve ovo sada što se događa. Na neki način neki uvod, uvertira, priprema da vidimo šta je gde i da, što ste vi rekli, da se od aprila tamo krene u pripremu sljedeće sezone, gde bi bili konkurentni ako se nešto ne promeni. Tako nekoliko ja znam, to je ideja kluba i čitave uprave. Vidjet ćemo, ima vremena, imamo obavezu i želju. Još uvijek smo radosni da odigramo četiri kvalitetne utakmice koje su pred nama, jer su ekipe svaka jača od svake. Mi imamo još dve kući, počeo ove naredne subote, pa one druge tamo protiv Radnički iz Kragujevca. To je prilika da naši simpatizeri vide, kao i prošle subote, jedne, ovako da kažem, jako organizovane ekipe sa kvalitetnim igračima. Zna se koga imate, zna se ko može, zna se ko pripomaže. Kakve situacije, ajde da više najaučemo, da tako kažem, ili ja da najaučem. Sve je spremno za Hercegovac, jer treba im vratiti ono što... Tako, to je naša obaveza, realna, sportska i, kako bih rekao, lična.
Strahinja ne trenira, ima zdravstvenih problema, na poštedi je. Dule je večera zašao kuk, imao neku povredu od utakmice, stopala, ako se sećate, tako da trudimo se da zadržimo kontinuitet, to i mlađi igrači igraju prvenstvo škola, tako da ovo dva dana će biti odsutni, ali mi smo jutro već radili i normalno nastavit ćemo da radimo, tu je vikend je blizu, još jedna dobra utakmica u najavi, nadam se pobedi, malo smo se poželjeli. Neka da, Bog. Hvala vam lepo, srećno.